Dobro večer, dragi prijatelji. Ponovo smo zajedno na ovom mestu koji predstavlja simbol naše borbe za slobodu i dostojanstvo. Mogu nas gaziti, mrzeti, pljuvati, a mi znamo zašto se ovde okupljamo i znamo da ćemo pobediti. Mi smo građani ove zemlje koji traže pravdu i istinu. Svesni smo da je ovo režim koji mrzi svoje građane i da nas jedino naša međusobna solidarnost može očuvati. Odavno smo rekli, solidarnost je naša snaga. Od ovog principa nećemo odustati. Danas vas pozivamo da na sveto slobode i pravde iznesemo još dve građanke koje su stradale zbog odbijanja da sagnu glavu pred crnim zlom ovog režima. Dve žene, prosvetne radnice, koje su učile i vaspitavale našu decu, našu budućnost, ostale su bez posla zato što nisu htjele da se odreknu svog dostojanstva. Dobro su znale da bi ih partijska knjižica Srpske napredne stranke sačuvala od svih nevolja. Ali kad si ponosan i svoj, kad znaš da su pravda, ponos, integritet, onda se ne prodaješ. Heroji našeg doba su žene i muškarci koji se ne odriču sebe i spremni su da plate cenu zato što odustaju od svoje ličnosti, od svoje kičme i stoje uspravno i nikad se ne saginju. Ima li veće vrednosti koju možeš podneti svojim đacima od ove poruke? Ne daj da te pokore, pokvareni i korumpirani. Budi svoj, budi slobodan i ne saginji se. Nama, građanima, preostaje da s poštovanjem stanemo uz te ljude i da svuda prenosimo njihove poruke. Danas stajemo uz ove dve velike žene. Obratit će vam se profesorka iz Užica koja je ostala bez posla zbog političkog progona. Dame i gospodo, Biljana Crnić. Dobro večer, građani Srbije. Ja sam Biljana Crnić, došla sam iz Užica da vam se obratim i red je da kažem nešto o sebi, da se predstavim. Ukratko, predavala sam srpski jezik i književnost i radila još neke kreativne poslove u školi. Imam 3 dece, član sam samo biblioteke i sada više ne radim. Šta sam ja to uradila da izgubim posao? Pa evo, pokušat ću ukratko. Javno sam progovorila na sednici jednog nastavničkog veća u prvoj osnovnoj školi Kralja Petra II. U Užicu o tome da trpim pritiske od novog direktora. Zatim sam na istoj toj sednici otvoreno podržala koleginicu Vesnu Kovačević, koja je dobila nezasluženo otkaz. I u svakoj državi koja poštuje požrtvovanost i prosvetni rad uopšte, koleginica Vesna Kovačević bi već odavno bila nagrađena. Umesto nagrade dobila je otkaz. Da preporuka za rad u školi ne sme da bude članstvo u političkoj partiji. Moramo biti solidarni i moramo reagovati pre svega. I moramo obnoviti neke lekcije, neke stare lekcije o dostojanstvu, slobodi, držanju kičme uspravno, kako se to nekad govorilo. I tako, kad ih obnovimo, onda ih moramo nanovo ispričati. Jer ako to ne uradimo, otići će moja deca, otići će vaša deca, otići će naši đaci, a onda
Neće nam trebati ni jedan direktor da nam daje otkaz. Sami ćemo zaključati svoje prazne učionice. Hvala na pažnju. Za ovaj život bitna je čvrstina, ustaneš kad padneš, u tome su svi. Izdržat ću sve, jer sam ne salomir. Živim na Kosovu, to je život u zatvoru. Duša mi se cepa dok gleda moju maturu. Postoji samo dva izbora. Ili će neko glasati za Vučića, ili će biti za bojkot. Zato budimo spremni, bojkotujmo ove izbore, da bi stvorili se iole uslovi za neke poštene u narednom periodu. Bojkot! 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 Vidimo se sljedeće subote. Hvala, do pobede!